Ovo su studenti, traže svoja prava, traže od vas da vi koji ste banditi nama kreirate sada. Ovo vam kažem da znate da mi nećemo stupiti. Dobro shvatite, ovo za ozbiljno, a mi ćemo sva... Ovo su evropski giganti na koljenima. Nemamo posla, nemamo hljeba. 26. godine, kad sam izašao iz groba, pričam jednu te istu. Pa u državi je potpisana kapitulacija. Mi ćemo ovdje ostati cijeli dan, pošto mi dvije noći spavali u šatorima i znamo kako je hladno, spavat ćemo u svom parlamentu. Ovo je naša zgrada, mi odavde nećemo otići dok i ne smijenimo. Ja se nadam da će ova policija, da on nama neće praviti probleme, ako bude pravili probleme, mi ćemo opet ući. Mi smo jači od njih. Dozvoliti, nećemo odlaziti odavde, ja sam malo primio. Je postojala i prije stotine i hiljade godina, postoji i sada, postojaće i poslije nas, ali poslije ovakve vlasti... Konji, riječi na konji. Jel ne idemo dok ne izađe? Molim te, sad malo, tiši. Sad, evo, koordinator je zadao. Ovo je naše, nije njihovo. Te na silu se može uzvrati silom, a gledamo sve mirno i civilizovano i legalno i znači da ne bude ništa protiv zakona.